Morat ću sebe da snimam. Evo, ovo je treći dan pijem votku. I sinoć, John, invalid kanadski, iz British Guyane, cela njegova familija je živela u ovoj zgradi, jer to je sve bilo ono preko veze u ono vreme. Znaš nekog, ne znaš nekog. A on je organizovao, on je inače DJ. I ne znam da li sam stavio kafu. I ja pričam mojoj cimerki šta mi se desilo sinoć. Ma neće da čuje ništa. Ja samo čujem nju. Ona meni kaže, a ja samo... Ne čujem. Međutim, zašto... Evo, neko... Ko Bijelo Grlić otiče u pičku. Ona otiče, ali nema muda. I rekao, zašto sam se ja toliko iznervirao? Sedne pored mene ova... Kej. Što voli da pije džin i sedi svaki dan tamo. Ne ulazi, ja kažem, don't fall asleep. I ona se meni osmeh. I ona sedne pored mene, a za susednim stolom ova Bosanka. Zgodno izgleda u pičku mater, kaže, pet rakova preživela. Ja priđem, sednem, pošto ne mogu da je, no, mislim, ta glupost. Ne. Bez obzira u kom obliku sam ja, jeba, ja sed pored nje. Ona donela jednu roze, ono klasa, vino, ja ne znam čime se ta žena bavi u pičku. Da, lepo hoda, onako, ona je sportski tip. I rekao je, znaš šta jebate, gdje je ovo community? Pazi, 10 baba došlo, ja, jedini muškarac i John. On John stavio u sredini sobe, sebi stoji daljinski i on je DJ u pičku. I kažem Aleksandri, sada pokušam, rekao, molim te, da li je, ne znam šta mi se događa. A sve ovo pričam, evo sad, rekao sam i njoj, pričat ću sebi, ali odakle taj moj bes? Rekao, fuck you. But my community room. I čak me ovaj novi komšija prigrli i kaže, a njega znam, on je okej, okay, novo skoče. I on se tek uselio, presrećan, srećeniji nego ja kad sam se uselio. Da. I on me pove, rekao, izvini, idem samo pa, toliko sam popizao. Pa rekao je ovo community, pa ima 110 ljudi živi, 15 sišlo dole, 5 dolara ulaz. Nema alkohola, bring your own. Ali za tih 10 žene, ja sam igrao sa 9. Ono, i ova jedna pala u pičku,
Ja nisam mogao da podignem, John je jedini muškarac, nije mogao da podigne. I onda mi dođe ovaj jedan komšija umetnik. On je sedeo pored mene, ki, levo, ovaj. A on je hipi, on je valjda celog života duva ko žikica. Ali je umetnik. 83 godine. A 20 godina ima rak prostate. Taj umetnik, moj komšija, koji duva. Ja mislim da sam ga snimio i ja njemu kažem, znaš, eto, ja ne znam zašto ja s tobom ne mogu ništa. A on kaže, I do understand. A dobrota od čoveka. Njegova žena je bila mutova, overweight i ne znam, slepa, gluva, ne znam šta je bilo u pičku materu, ali je slikar. Nije jevrejka. Izvinjam se. Ovaj. I ona ovde na mom spratu je, kad sam se uselio. Ja sam otekao, ako hoće da puknem, je nevjerovatna stvar. Ja sam, da odmorim. Aleksandra, samo mi je reci. A znaš šta ona meni kaže? Morat ću zapaliti. Šta ona meni kaže? Ja idem svoj poslom. Pa jebate. Pa će. Pa 24 godine čekam da čujem da ona meni, Aleksandra, moja cimerka, ljubav bivša, ratna ljubav, kaže da ja čujem. Ja pitam opet, a gde ćeš ti sada? Tišina i kaže, ja idem svojim poslom. To je ljubav. Ja vidim. Kad tad? I ovaj, prolepšala se, nekaše, kuva. Ja je karnu u kuhinju, opet. Meni se diglo i ona prihvatila. I sad niko ne zna šta se desilo u pičku. Ove cigare što Aleksandra voli nisu dobre, moram paliti svaki dva puta. Ja mislim, po prvi put da priznajem da sam se uplašio za samog sebe. Rekao, kako sam mogao da budem toliko ljut? Svima sam, tim damama, što sam igrao s njima pre toga. Znam kome mrzi, kome, pa mislim, to je, ma kakvi kurac starački dom, ovo je faca da vidiš. Prvi put izađem da zapalim cigaru, izlazi invalid, neki Mađar, sve kriminalci.
kod tog nekog Indijanca iz Mađarske. Šta oni valjaju, šta je to? Znači, tog Indijanca iz Mađarske, koji ima cimera, two dogs, a on je aboriginal, pravi Indijanac. I onda su oni shvatili da su oni braća. Ovo je odrastao u Mađarskoj, u komunizmu, a ovo je odrastao ovde. I sad su cimeri. I sad taj two dogs, inače je bolestan u pičkom. Ne znam, to mi Wayne sve pričao. A ja njemu, haj baj, mi smo se jedan put zakečili. I on mi je rekao, reci mi samo dobar dan. Ništa više. Ja svaki put kad ga vidim, a više ga i ne vidim, ni sinoć nije bio. Ja njemu, dobar dan, on kaže, evo ti pivo. Posle 15 puta ja njemu, dobar dan, nema piva. 16. put, dobar dan, evo ti pivo. Ja rekao, što two dogs? A on insistira, to mu je aboriginal ime, valjda pička. I šta sam teo da kažem? Pored toga, evo ti piva, ja tu mučniju noć nisam imao. Zašto sam ja popizdao na te engleskinje? Mislim, njihovi su zadnji dan podgrani mržnje prema meni. Rekao, hoću sad da vas pojebam sve u pičku, da zovem sve ove bamove. Ove Frenče bi jebao sve nje te babe po $100 po glavi u pičku. A $500 svršavanja, to mi je Frenče pričao. Da je to bila njegova cena i onda došle Ukrajinke i kažu, jebi ga. I zašto sam ja toliko popio? Da me ovaj teši, a on je okej. Teši me zbog mene. Isto misli to što sam rekao njima i on, nego da meni srce ne pukne u pičku. Pa rekao, idem samo da zapalim men, izađu dva Mađara, neke lopove, ogromni ti Izraelci lopove, kao Mađari u pičku. Eto, vidiš. A ja ne znam da je cimerka treba da kupi to water buffalo milk. $13 plus tegle. I onda sam njoj rekao, ali ja sad da budem svedok sam sebi šta sam njoj rekao, rekao Aleksandru. I meni ne možeš ništa da pomogaš. Idi svojim poslom. Međutim, to kučeće, te neke ona ništa ne razume. I onda taj komšija, umetnik, on je isto imao neku operaciju na mozgu ko Aleksandra. Šant nešto su stavili.
I rekao, kako? On kaže, polako sam počeo da gubim, da se sećam. Kibuti. Okej. Imao 83 godine. Dobro izgleda, onako, jedva hoda, onako, cup, cup. Ali duo, kaže, sad, kao, sve ovo što kupi travu neku u ovim preko puta, opet koji ima 100 radnji. Kaže, ne, kaže, to je sve lažno u pičku meni. Kaže, ta državna trava ništa ne čini. A vidim, pojede te neke sendviče, a pazi, to je onaj kanadski hleb, kora je mekana. A on je koru ostavio i onda mi kaže, eto, moj komšija, umetnik. A sada ja moram da idem, nadam se da neću povrediti tvoje srce. Na engleskom mi to kaže, čekaj. I ja ono, rekao, nije pio ništa u pičku. Bio je gladan. I ja ono, čekaj, jebate, šta pričaš? I on klekne na koleno i poljubi mi ruku. Taj umet. Izvini, aj sad moram da idem. I možda je to uvod u taj neki moj bes. I on ode. Sad ova ki sjedi pored mene, onda dođe taj novi komšija iz Nove Skoše. Ja ih upoznam, ali kuva u meni. Gledam ove preko puta, pa onda... A ja namjerno sela jedno tu blizu mene, rošio, ali mlada u pičku, mislim, ne znam, to nije baba, ali je izgleda kao baba, ali ne da se. I ja namjerno nju počeo da palim, šta ja mislim. Ako Aleksandar čuje ovo, onda ako me ona proglasi da sam ja poludeo od alkohola, jedan. Ja čekaj, ima tu još priče. I ona se, kaže, ona priđe i evo ima tvrdu bulju, jebate, ima svi su tvrdu, jebate. A ne znam šta je, kaže, tu na vratu. Nešto je pičko. Nije mater, ali je. I pojavi se maskirana neka u pičku, mater čudo, neko jebate i pravo na mene i ovako me opiči. A ova sedi pored mene, a ja automatski šta sam uradio? Ovo je za bulj. Tvrdja bulja ta neka maskirana. I onda mi, community room, ne znam, to je valjda sinoć bilo. Popijem malo vodke, zapalim. I onda mi... uvati za ruku i tu odmah iza community ima WC za sve. Kako me ugurnu, kako zaključa ono, kako pusti vodu. Ja...
već u njoj. A onda ovako. Sad, ako ima Boga, nek me kazni da izmišljam sve ovo. A onda ovako. Skine mi gaći. Poljubi mi čmer. Posisa oba muda. I onda u polu dizanju poljubi mi kurac. I onda on skine gaće i kaže, sada svrši u mene. Jebo. Sada challenge-ujem i ovaj kvantum i ne znam koga, samog sebe. Mene. I ja je krenem u duh i odmah svršim. Community već se za sve, ja popizam. I onda pokušavam da, evo, učim sam od sebe. Jebi ga ja, da, rekao sam i Aleksandru, više neću ja pijem, neću, ništa neću pijem. I onda zamrzim samog sebe kao egoistu. Sad, šta me boli kurje? I onda, kad je ona skinula masku na kraju, pa to je, to ne znam da li Fellini, da, možda Fellini. Ona skinula masku i ona kineskinja, vidim, zgodna pička, ima tu pojšen karnu u bulju, u community. Već evo za sve jebat, izađe i onako, a ove babe gledaju. Babe su osjetile da je to nešto. I ona kaže, meni ovako krene, ja je opet uvatim za bulju, i ona kaže, no, no, you don't touch my ass. I ode, ove babe aplauz. I ja onda ustanem, rekao, Lorraine, John, Olga, ne znam koga znam, ne znam, ta naša mila Bosanka, rekao, kako ste dozvolili sebi? Lorraine ustane, kaže, Dušane, pazi komšinicu do mene, ona je neka kao sekretarica u pučku, English teacher, a ružna u pučku, brate. Aleksandar kaže, samo njoj kažem hello, na pijaci, a ja svima kažem hello. I ona meni kaže, mržnja. Šta? Hate. Kako speluješ hate? Heart, head, ne znam šta ima još. I Lorraine meni kaže, ustala. Ovi drugi nisu ništa razumeli. I ona meni kaže na njenom English, kaže, Dušane,
I hate you. But because you're understand? Teram dok idu ove baterije, dok ne puknem od muke. Jebate, bak. Pa ti si sve ono što sam ja sanjala, šta muškarac može da bude. Ja sretnem tebe u staračkom domu, komšija, imaš mladu cimerku, govori isti jezik koji ti. A ona je English teacher. Mislim da... toliko je sad ubrzano nešto, ne znam. Jel ta moja sinoćna bes, ja ne znam kojim sam rečima pričao sam engleski, ja sam bio toliko ljud, što sam ja toliko mizerabao. U smislu da dajem nadu tim nekim ljudima koji nisu nikad bili ljudi. Man. Yet. Why doesn't to tell sebi da objasnim? Kaže, mržnje. Ja ne mogu, gledam ove reklame, jebat. Ne mogu gledam, pa, Mene pička prepadaju, sedim. Pa evo, sinac, community room, veštica, dan veštica, jebate me. I ova sedna i uvati me da kaže, čekaj, da zovem Vejna ili da zovem... A vamo, ti Mađari, neki kriminalci, mislim da i ovo postoje strašno, bro. Ne, za security, ja brinem za moju cimerku. I sve ovo što mi izlazi, oh, man, ja sam se usporio. Toliko lepih, ma mislim, sudbina, ljudi, ovako, mislim. Pa rekao, ne znam da li je Žikica živ, ali da je sada živ, da sedi ovde, a on je prvi došao u moj stan. I on mi je rekao, nemoj da zoveš popa da ti prekrsti stan. Žikica. I onako naduvan... Da. Toliko bre lepi, da mislim. Međutim, vidim kod ovog glupog Velje, ovog Stankovića, to, ko će njega da sahrani, a ja ću da mu se popišem na grob. Znaš koliko Srba u Torontu, kao navodno Srba, ne. I onda opet se postavlja isto pitanje, ja pitam ovu, Elizabeth pita. Šta?
Međutim, ono što Elizabeth ne vidi, nema novih generacija, nema. Nema, ovo je, kao i ta što mi poklonila, rekao sam, vodka, ono, viski, i ovo je, koja je rekla, Dušana, ja te volim. Ja sam jedini frajer koga je ona volela, a nisam je karno i posle 40 godina. Ja je gledam ovako, ona se istopila opičkom. A mene opiče taj viski. I šta hoćem? Ovo moja cimerka ništa. Možda Bojana ukači nešto normalno. Naprimjer, moja Radojka Havaj, ona je glupa pričkana. Psihijatrica moja Desa Krstić, ja ne znam ko je, ona je završila medicinu u Beogradu za vreme tog komunizma. Otac joj bio četnik. Nju niko nije silovao osim njenog muža i onda napravio neko deco. Intelektualac. A šta, zašto je deso, ovo je najprijateljskije što mogu, ja, koliko ide. Ove, a i mislim da me piči i ova vatka, ja. I sunce, koliko je sad, 32. Cimerka se vratila, ja ću sad završim. A ta jedna lepota, des. A mislim, Katarina, kako se zove, knjiženica, Kostić, ona je ružna. Iznutra ružna. Šabac, a desa je ub. I, mislim, hoću kažem, ta lepota, ti svi pokojnih ljudi, koje ja znam, mučenik, pravi mučenik, ne. Evo, njihova dobrota ide. Tako da nemoj niko, mada čekirao sam ovu moju. Kaže mi, sve je u raspadu, pa ide u pičku mati. U raspadu. O, pazi je, ovo moram da te usnimim. Gde, jesu vidiš? Eto ja, ja kako, meni najbolje da ja dođem do nekog finala, da kažem, ja sam srećen, mrva moja meni kaže, ja idem svojim poslom. I meni srce puno, a opičko je.